najviše mrzim nedelju. Aha, zato što nekako to asocira... mi je, ne Aha. znam, tmurna, nekako, ne znam. Ono, ponedeljak, mislim, iskreno sad više ni ne znam koji je dan, niti gledam, niti ništa. Tako da meni to ne predstavlja neki veliki problem, ali... Ali ljudima uglavnom, da. Da, ali znaš zašto mislim da ti je nedelja tmurna? Zato što te asocira na ponedeljak. Ti znaš da u nedelju već... Da, već unapred. Sutra je ponedeljak. Već unapred da. Krenemo da brinemo o svim tim Jeste. Nekim stvarima koje nas čekaju u ponedeljak. Meni nekako onda bude žao ponedeljka, jer ja nikad nisam čula nikog da kaže ura ponedeljak. Da, kao Bravo. Da jedva čekaju. je. Nego kao joj Bože ponedeljak, joj Bože Tako moram je. Na posao. Ili... Naprimjer, kad neko želi da započne nešto novo, Aha. uglavnom je to, ajde nek bude od ponedeljka. Jeste, i započinjemo novo, ponedeljkom prestajemo da pušimo, počinjemo da treniramo. Dijeta, da. Kao nema veze da. Za vikend, ajde Tako sad je. Da se opustim za vikend, pa od ponedeljka dijeta. Ali u tome je problem odmah u startu, jer ti staviš sebi barijeru da je ponedeljak prosto nešto što će te natera da promeniš nešto što možda stvarno ne želiš. Da. Želim da jedem, želim i dalje da jedem koliko hoću, a u ponedeljak neću više moći da jedem. I onda bude kao, ne volim ponedeljak. To u pravu si da ima toga. Ima. Ali kako da se motivišemo ponedeljkom? Dobro, evo nas dve smo danas nasmejane došle. Nasmejane, naravno, da. Ali koji je idealan način? Možda zato što nam je nedelja bila lepa, meni je nedelja bila lepa, recimo. Eto. Možda je pa to. Nešto nisam ni imala, ne znam, neko negativno razmišljanje o ponedeljku. E, znači ti savjetuješ da nam nedelja prođe. Nemojte da razmišljate previše. E. Pustite, nek sve ide svojim tokom i to je to. Ali ako ste onaj tip koji razmišlja, možda sebe da nekako motivišete nekom nagradom, kao ono... Možda za neki siće. Uspešan ponedeljak, Aha, e, pa kao... Jeste, kao što... na kraju večeri, Aha. ajde, nešto, na primer... Pa izlazak sa društvom, ali mislim, pošto je sad sve zatvoreno, ovaj, na primer, šetnja, ne znam, nešto tako interesantno. Naprimer, ukoliko obavim te i te zadatke ponedeljkom, ukoliko obavim te i te zadatke tokom cele nedelje, ja ću sebe za vikend počastiti toplom kupkom, sa svećama. Masažom. Masažom, stopala, na primer. Naprimer. Dugom šetnjom po Adi. Šta još, ima tu milion... Znate vi najbolje jeste šta vama odgovara. Šta se vama sviđa, da. Tako da mislim da je ta motivacija negde ključna. Ali skoro sam pročitala jednu rečenicu koja mi se jako dopala, koja kaže, evo sad ću ja tačno da pročitam da ne bih ja to parafrazirala, kada ponestane motivacije mora da proradi disciplina. Mislim da je to donekle, jer nemamo uvek to da nas vrti, sad motiviše nas nešto. Ipak je tu disciplina ona koja drži to stabilno. Najbitnije. A motivacija nas onako samo malo podigne da mi lepršamo, što se kaže. Da nam bude lakše. Tako je. O istraživanja kažu da će nam ono što će nam pomoći da zavolimo ponedeljak jeste, sad ćeš mi ti reći, Maro, da li ti slažeš i da li ti to praktikuješ, ukoliko u nedelju spremimo stvari za ponedeljak, za posao. Moguće. Ja se setim iskreno škole, osnovne škole uglavnom. Ovaj, kad me je mama terala knjige, na primjer, da spakujem, da se ne bih mučila ranije ujutru, nego sve to lepo da bude sređeno. Ili, na primjer, odevnu kombinaciju za ponedeljak. E, pa to. Da nam bude lakše. Tako je. I, na primjer, ponedeljkom uvek izaberite neku omiljenu odevnu kombinaciju. Da. Da u taj dan, u tu nedelju uđete onako zadovoljni. I da se osjećate lepo. Jeste. Napravite. Što je najvažnije. E, baš tako. Možda nekako, ne znam, nas žene spasi to što smo lepo obučene, ajde, kako prođe dan. Da, namestite frizuru onako kako volite. Sredite se, našminkajte se. Stavite ruž, omiljeni ruž. Nemojte da budete onaj, znaš, onaj čuveni američki casual Friday, onaj opušteni petak, kada svako dolazi na posao kako želi. To nikako ne radite. To nikako. Nego nešto specijalno. Omiljeni neki nakit. Tako je. I tako, ti neki detalji koji će nam pomoći. A takođe, šta kažu stručnjaci, pa da vidimo da li je to i u praksi. Da li se ja slažem sa te. Da li je to u praksi, tako ti ćeš nam potvrditi. Kažu da treba da nađemo neki hobi koji će da nas opet motiviše kada dođemo sa posla. Da li je to bio ribolov, da li je to slikanje, da li je to
pevanje, šta god da se nama dopada i šta god da nama prosto pruža tu neku satisfakciju. Čisto da budemo zauzeti. Yes. Da ne razmišljamo pretarano o tom nekom stresu i samo da nam bude još gore. Tako je. Nego eto da nađemo nešto šta volimo da radimo, čisto eto tako da ispunimo taj dan. Jeste, da nas prosto nađemo taj način da kanališemo prikupljeni stres ukoliko ga imamo tog dana na poslu. Previše. Kao yes. neki izduvni ventil. Eto, tako. Tako je. Gledalci, evo sad upravo gledam ovde, gledalci, aha, samo da vidim, nam se javljaju i kažu da uglavnom kasne na posao ponedeljkom. Aha, i pitaju kojim izgovorom mogu da se posluže. Da, to je idealno. Pa sad, to mi smo kao što pojem. Vidite, ovaj ponedeljak ušlo sa širokim osmehom. Možda nismo prave osobe da vam kažemo i izgovore. Da. Mi nismo kasnile na posao i bolje je to kako se zove da zaobiđemo. Ali, ako vam se desi da kasnite, iz malog miliona razloga. Da, možemo mi da vam pomognemo kako da slažete, a da se baš ne provali. Ali ne zato što mi to koristimo, ti izgovore, nego smo čule od koleginice, ne koleginice, od drugarice. Da, slučajno u prevozu smo čuli. Neke prijateljice, rođake, nešto tako. Jeste. Kaže ovako, da su najčešći izgovori vezani za saobraćaj. Tačno. Da. Kao na primjer, šta može? Čekao sam autobus pola sata, bio je zastoj u gradu. Gužva, kvar neki. Tako je, kvar. Onda protesti, pošto su znači to da. Eto, na primjer, protesti. To recimo. Šta se još dešava? Kolaps je u gradu, zastoj u saobraćaju. Na primjer, autom ukoliko idete, zagradili su mi auto, čekam, zovem, sviram, trubim, niko ne pomera auto. Ili neko mi je odneo, a pauk mi je odneo auto. I na primjer, odneo mi je pauk auto sa svim dokumentima i svim ne mogu da priđem poslu, moram prvo da rešim pauka. Ako imate možda decu, ne znam da li se, i to je isto, da li koristite njih kao izgovore, ali, na primjer, alarm. Deca su se igrala telefonom pa su pomerila sat, tako da mi alarm nije zvonio na vreme. Ili je, ne znam, nebitno, dete bilo nemirno, možda se razbolelo ili nešto, tako te neke sitnice. Tako je, tako je. Da, to je velike. Tako da, još jednom da ponovimo onu što mi se jako dopada često, kada ponestane motivacije, mora da radi disciplina i da se držimo toga. Tako je. To će nam svakako pomoći.